Recimo, često puta ljudi kažu, da, ono, kao, zašto ga netko nije ubio? Nije ga ubio zato jer svijet tako ne funkcionira. Ja sam samo Rajka baš pitao to isto pitanje, čisto da čujem šta će mi on odgovoriti, makar sam imao svoj odgovor. Jer on je sve iskreno napisao što zna. Ti kad on tebi odgovara, sve što ti odgovara već piše u knjigama.